Ne postoje uslovi, ne postoje cena. Svojim životom ću braniti svoju imovinu i svoju zemlju, jer ova zemlja nas je odgajila i odhranila, tako da mi nju volimo i ona nije nama financijska vrednost i nema para za našu zemlju. Smo u Gornjih Nedeljicah, zahodni Srbiji. Pred nami je Jadarsko polje, na katerem je družba Rio Tinto našla največje zaloge litija v Evropi. Litij je zelo pomembna surovina za izdelavo električnih avtomobilov. Kakva je soja dole, a kakva je ovdje oko ovih bušotina koje izlazi. Ovo je malo više, a dole je malo niže i vidite kako je sve. Oni su već načinili incident. I imamo papir od ove gospođe da kompanija Rio Tinto plaća odštetu za ovu zemlju i za ovo što curio ova bušotina. Dobro.